Zaista, mnogo nevolja ima u svetu i mnogo gorčina koje ispunjavaju duše ljudi celoga sveta. No ne treba se bojati, treba se Bogu moliti da pomiluje, da se smiluje na ceo svet, pa i na nas. Ima u Evanđelju od Marka jedan odlomak, Marko 8. glava od 34. do 38. stiha, koji je kao delić ogledala, jedan komad u kome se ipak sve može videti kao u celom ogledalu. Protumačio bih vam ukratko taj odlomak iz Evanđelja, pozivajući vas da činite ono što su i pre preci vaši činili kroz stotine godina, da malo odložite druge knjige i da počnete da učite svoju veru. Danas je vera potrebna više nego ikada. Uvek kad su tmurna vremena nad ljudima i u ljudskom životu, ljudi pribegavaju Bogu. To je sasvim prirodno. U ovom teškom vremenu mislim da ceo hrišćanski svet treba ponovo da uči svoju veru. Ona pruža svetlost, daje mudrost, ona ukazuje put, ona daje snagu da čovjek može da izdrži na tom putu. I ovaj evanđelski odlomak sadrži tri velike misli. Svaka od njih je kao sjaj na zvezdi, zvezda na istoku. Po Mateju, druga glava, drugi stih. Prva misao i prva reč Hristova je, ko hoće za mnom da ide, neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. Po Marku 8. glava, 34. stih. Čuo sam za jedno polje ovde na našem Balkanu, koje se zove Krstovo polje. Kad sam pitao seljake zašto se tako zove, oni su mi to objasnili jednom pričom. Kad su zavojevači Balkana došli ovamo da po Božije upustvu Balkan očiste od mnogih mikroba, izazivača bolesti, koji su bili ušli u ljudske duše, te da ga za 500 godina pokriju kao nekakvom crnom zavesom. Pa kad su došli ovamo, oni su u okolini tog Krstovog polja pohvatali ljude na koje su naišli, doveli ih na to polje i tu ih poubijali. Narod je te ljude sahranio i podigao im nadgrobne spomenike. Tada su često žene i ljudi odlazili, javno kad su mogli, a i tajno, da preliju te grobove. A kad su to videli zavojevači, oni, da bi to sprečili, poruše spomenike i preoru celo polje. Ali Bog učini čudo, pa na tom polju niknu krstate jele, nigde takvih nema. Bile su kao nadgrobni spomenici, u vidu krstova. Otud je to polje prozvano Krstovo polje. Cela ova zemlja je jedno Krstovo polje. I svi mi van svake sumnje nosimo po jedan krst, težak ili lak. Ali svi strpljivo treba da nosimo svoj krst. Krst znači stradanje radi pravde, stradanje pokajnika za grehove njegove ili stradanja nepokajanih grešnika. Jedan krst se mora nositi. Zašto tolika samoubistva u ovoj zemlji našoj najvećeg mučeništva? U ovoj zemlji koja je bila pokrivena tamom i crnilom, krvlju i crvenilom kroz tolike vekove, a samoubistva nije bilo. To je sram za našu zemlju i narod. To se ničim ne može opravdati.
samoubistvo se ne opravdava. Jedan intelektualac odavde uputio nam je preko štampe pitanje zašto je pravoslavna crkva tako stroga prema samoubicama, pa ne dozvoljava opelo i način sahranjivanja kao drugima. Kao da je taj školovani čovjek bio malo na strani onih koji brane samoubistvo. No crkva to ne može nikada odobriti. Crkva stoji na gledištu, teže je samoubistvo od ubistva. Čovjek ubije drugog čovjeka ili u gnevu, ili iz zavisti, ili iz nekih drugih hrđavih pobuda. On će biti osuđen na robiju i ljuto će se kajati. Ja mislim da se u većini slučajeva ubice kaju za ubistva koja su izvršili. I tako operu svoj greh pokajanjem i stradanjem kroz dugi niz godina. Ubica je izvršio atentat na nekog čovjeka, a samoubica vrši atentat na samog Boga, stvoritelja. On mrzi život i prezire stvoritelja života. Zato crkva kvalifikuje samoubistvo kao najteži greh, teži nego greh ubistva. Ovo govorim zato da ne pada ljaga na ovaj narod koji je nosio mnogo teže situacije i bremena u svojoj istoriji, a nije činio samoubistva. Znaš li, rode moj, šta činiš? U davno vreme, kad na čitavom skopskom vilajetu beše ostao samo jedan, i to neki kaluđer, njemu je dolazio narod i obraćao mu se. Aman, duhovni oče, evo dece, evo bračnika i mladenaca, a on i onako neuk i bez knjiga odgovaraše. Neka je kršteno što je rođeno, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. I u takvo vreme nije bilo samoubica u rodu srpskom. A zašto su danas samoubistva, kad smo dali tolike žrtve i toliku cenu za našu zemlju? Zašto se ubijaju ljudi? Zato što neće da nose krst svoj, što neki hoće da svoj krst promene i da uzmu drugi, ali im sudba ne da, jer Gospod Bog je obremenio krstovima stanovnike ovog krstovog polja. On zna zašto je dao krstove, kao što zna i ko će i hoće li ih promeniti i trebali. On hoće da bude volja njegova, a ne naša, kao što molimo: Oče naš, da bude volja tvoja, po Mateju, 6. glava, 10. stih. Neka i padnem pod ovim krstom, neka bude volja tvoja, neka i umrem pod ovim krstom, neka bude volja tvoja, neka budem raspet na ovom krstu, opet neka bude volja tvoja, jer je moja volja pogrešna, a tvoja je sveta, Gospode moj. Zamislite kad bi zvezde imale volju kao ljudi, i zamislite da svaka zvezda pokuša da se kreće po svojoj volji. Šta bi bilo od tog zlatnog zvezdanog roja nad našim glavama? Mislim da bi se sve u jednom času sudarilo i raspalo. Ali jedna volja vlada izvan svega toga i upravlja tim mehanizmom vasione. Šta bi bilo kad bi svaki uzeo drugi krst, a svoj krst odbacio? Nastao bi haos, jer nesumnjivo u životu društva mora da postoji neki red. Ne onakav red koji se vidi kao kod zvezda, nego red unutrašnji u našim dušama, koji se iznutra reguliše i upravlja. Stoga i ne treba težiti da čovjek skine svoj krst i traži drugi, jer bez krsta niko ne može proći ovo krstovo polje. To je život, a mi nismo ovde za zadovoljstvo i uživanje.
Uživanje je sporedna stvar i trebalo bi da je najmanji cilj života. A kad se pređe krstovo polje, onda se ide u život večni, u carstvo Božije. Znate li to, deca? To naš narod dobro razume. On ima svoju pesmu o tuzi, muci i radosti i zadovoljstvu, ali ne skida krst. On zna da krst mora nositi. Zašto ljudi ne uvide koliko je prost narod mudar? Zašto inteligencija u svetu i naša ne nose krst svoj sa strpljenjem? Zar ne bi bili onda i red, i mir, i radost, mnogo veći među nama nego što jesu? Vrednost čovekove duše. Kakva je korist čoveku ako zadobije sav svet, a duši svojoj naudi? Ili kakav će otkup dati čovek za dušu svoju? Po Marku 8. glava 36. stih do 37. Sve ovo o čemu govorim je lek, ne od mene, nego lek spasitelja našeg, lek za sve bolesti i rastrojstva koja danas postoje u celom svetu. Šta vredi da čovek dobije ceo svet, a dušu ošteti? Neko prodaje neku stvar da bi kupio drugu. Skuplje se kupuje za jeftinije. Niko ne daje skuplje da dobije jeftinije. Tako je u našem životu, i u trgovini, i u saobraćanju. Ljudi, našto davati dušu za nešto jeftinije? Nije li to loša trgovina? Našto vam je ceo svet, kad je duša skuplja od sveta? Gde je otkup, ako dušu izgubimo? Nikakve materijalne koristi ne mogu biti ravne duševnom životu i duševnom spasenju. Duša stoji iznad svega. Juda je prodao Hrista za 30 srebrnika i obesio se. Po Mateju, Evanđelje 27. glava, od 3. do 5. stiha. Obesio je svoje telo. Nije se obesio zato što je jeftino prodao učitelja, pa se pokajao što nije od fariseja i sadukeja dobio više novca, nego zato što se uopšte prodao, da mu je ponuđeno rimsko carstvo, da mu je car Tiberije ponudio carski venac, on bi se ipak obesio, jer nije imao dušu. Navedena je druga reč Hristova. Mislim i za ove dane i za sve narode vrlo korisna, i za naš građanski svet, da se približi i uzvisi prema narodu našem koji zna ovo i koji ništa ne osuđuje više od dušegoubica. Čitate naše narodne pesme, gde je narod iskazao svoju dušu? Čitali ste, deco, onu pesmu gde majka kraljevića Marka govori svome sinu: sine Marko, jedini u majke, bolje ti je izgubiti glavo nego svoju ogrešiti dušu. To je narodna dogmatika, narodno evanđelje, ne samo nekad, nego i dan danas. To je jedna neprikosnovena istina, a u ove kritične i burne dane neprikosnovena istina, mislim, većeg dela našeg naroda, a ona manjina trebalo bi da se prikloni narodu i da zna da ništa od duše nema važnije i da ne šteti i ne gubi dušu svoju. Jer šta vredi čoveku, Gospod govori, ako ceo svet zadobije, a dušu ošteti? Kakav će otkup čovek dati za dušu svoju? Stide se Hrista. Ljudi se bune. Prva buna je protiv krstova. Svaki traži lakši krst, to je buna protiv uredbe Božije. Druga je buna oni koji svoju dušu prodaju i plaćaju skupo nešto jeftino. I treća buna, Gospod govori, ko se postidi mene? Pred ovim rodom preljubotvornim i grešnim postideće se njega i Sin Božiji kad dođe u slavi Oca svoga sa svetim anđelima. Po Marku Evanđelje 8. glava 38. stih. Ko se postidi Hrista
ima mnogo ljudi i žena koje se stide da idu u crkvu. Na sve strane govori se o privrednim, finansijskim i ekonomskim problemima, a neće da se vidi da suša i poplava odnose ekonomske programe. Najučenije glave ustale su da urede svetsku ekonomiju, a vidimo šta biva. Iz dana u dan idemo u svu veću krizu i haos. Zašto? Pitate li se? Baš zato što smo svu svoju moć, intelektualnu i moralnu, stavili na ono što treba telu, a zaboravili Boga stvoritelja sveta. Naša istorija nije se postidela, naši kraljevi i vitezovi i mučenici nisu se postideli Hrista, kako bi se postideli svetlosti i pravde i nauke koja je potrebna celom svetu i koja je nadahnula sva pokolenja u našoj istoriji i pomoću koje smo izvršili sva ona dela kojima se dičimo. Zar njega da se stidimo? Treba da se stidimo zbog sebe i zbog svojih grehova, a ne zbog stvoritelja sveta, Boga živoga. Naš narod se ne stidi Hrista, narod traži evanđelje Hristovo. Čuli ste dakle tri reči Hristove, koje izlaže ovaj evanđelski odlomak, upamtite ih i poslušajte ih. A sada Bogu našem, slava i a vama od njega blagoslov. Amin.